Pa Pa brate, gotovo ja će ne otići. teram svoje članove da mi vise 24/7, moji U... članovi barem imaju real život za razliku od tvojih, to za razliku od Reš. tvoja. A koji tvoji članovi? Reš. Ti imaš Čuo. neke članove, jel? Pa ima, User bre. joined your I channel. hvala Imaš koje, Bogu, botove? i svi su Botove koji bolji, mi se u brate. kanalu deru i Preteruješ, ti. Ćosiću, brate, preteruješ. Imaš članove koji mi se u kanalu deru, kako zove. Hilo sam se na motoru, tako neke, i što bi se lupao neke i A šta postao ti imaš, nekome brate, priča. koji puštaju uglješ u kanalu, šta, džuskate uz uglješ, šta? Ćao, znači nema ništa drugo, vi ti počneš poživati u imovinskom stanju, bolan, halo, slažiš, znači sjeno, hraniš krave i tu vozaš traktor, Miro, nemoj jebavat. Logično, što je, ja ne smijem Nije živjeti od to. toga. Pa nemoj Ne, ne, to jebavat nije, onda, brate, jarane, ja sramota. vozim.